Veliki pozdrav za sve gledalce Partizanove televizije. Nalazimo se, kao što možete i pretpostaviti, na sportskom centru Partizan Teleoptik i razgovaram sa Markom Živkovićem. Sutra u 21 čas crno-beli igraju utakmicu trećeg kola sa ekipom Voždovca i to će biti prva utakmica koju u ovoj sezoni igramo na našem stadionu. Žile, prvo, dobar dan, dobrodošao i kako si? Dobar dan, Biljo. Odlično sam, spremam se, treniram, radim, tako da je sve super. Moram malo da se našalim da kažem da si ti onako interno najveći baksuz, da su te prosto i neki saigrači i prijatelji pitali, pa dobro, kada si ti to zaradio crveni, pa nisi mogao da igraš protiv Dunajske Strede, a odgovor je bio čak pre 7 godina. Sećam sam što je to prošlo, što je to prošlo kako treba, što smo mi prošli to kolo, što ja nisam mogao da igram, tako da eto. Taj baksuz je prošao, nadam se da će sad sve biti super i idemo dalje. Međutim, ti si ekipu Dunajske Strede dosta dobro poznavao, igrao si tamo pre nekoliko godina, shodno tome, da li si očekivao ovakvu utakmicu kod njih, pošto je bila drugačija, oni su krenuli mnogo ofanzivnije kod kuće? Pa jesam, očekivao sam takvu utakmicu jer su imaju podršku svojih navijača i većinom oni su domaćinska ekipa, tako da su dobro i gubili su 1-0 iz Beograda, tako su morali da krenu agresivnije i tako su i očekivali, mislim, to smo svi očekivali. Ali da, mi smo kvalitetnija ekipa, bolja ekipa i znali smo to kako treba. Sada nas naravno očekuje utakmica sa ekipom Voždovca koju takođe poznaješ, a za nekoliko dana i Soče. Međutim, krenemo prvo sa Voždovcem. Otišao se iz Voždovca, došao u januaru kod nas, umeđu vremenu su promenili trenera, došao je gospodin Rogan, promenili su i sastav, igraju sa, odnosno taktički deo, igraju sa tri pozadi. Pa da, pratio sam i Voždovac, pratio sam kako igra, video sam da igraju sa tri pozadi, da Rogan forsira tu taktiku i poslednjih par kola u prošle sezoni su igrali, od kad je on došao igrali u toj formaciji, eto, imali su dosta problema, ostali su tad u ligi i eto sad nastavljaju u istom ritmu, nastavljaju dobro, gledao sam ih. Prvo šutanicu sam pratio protiv Proletera kad su igrali, igrali su stvarno odlično, pobedili su, tako da neće biti lako, ali dobro, igramo na svom terenu, pred svojim navijačima, nadam se velikom broju i to je to. Neće biti lako, svaka ekipa je uvek dodatno motivisana kada igra protiv Crno-Belih, a Crno-Beli do sada su, što se kaže, ostavili nulu pozadi, nemamo primljene golove. Pa da, eto, u prva dva kola nismo primili gol, pobedili smo obe utakmice, idemo ka tome, radimo sve isto kao što smo do sada radili, tako da se nadamo će biti tako i u ovoj utakmici. Ti si spreman, kaže, nedostaju u Žiletovi centar šutevi. Aleksandar Miljković se povredio. Pa, nažalost, Miljković se povredio, nije mogao da igra u Slovačkoj revanš utakmicu. Ja nisam mogao zbog kartona, Lutovac je to odradio kako treba, sve bez problema, iako nije njegova prirodna pozicija. Ja sam spreman, trenirao sam, ostao sam u Beogradu, trenirao jače stvarno da bi se spremio, da nadoknadim to što nisam igrao, tako da se nadam da će sve biti super. U suštini mi smo u Slovačkoj ostavili bez bekova, osim Čakija, čije je to prirodna pozicija, Ivan Obradović koji je levi bek takođe, tek je sada počeo da trčkara, ali smo se dobro snašli upravo što kažeš. Koliko je bekovima možda teže da promene stranu, pa ukoliko su desni opet moraju da igraju u drugom nogu? Pa dobro, nije to lako, bek se navikne da bude pored svoje outlinije, tako da evo, i onda kad pređeš na drugu stranu i trebaš da je primiš levo mnogo, malo je to drugačije, ali dobro, svako bi odradio taj posao kako treba. Spreman si do sutra? Jesam, spreman sam, trenirao sam, spreman sam. Ajde malo da odemo samo u napred, iako to šef ne voli, Soči, ozbiljna ekipa, bili smo sa njima tokom priprema u Turskoj u istom hotelu, kada malo pogledamo njihove rezultate, dosta golova daju. Da, nismo još krenuli da pričamo o Sočiju, i dalje imamo sutra tu utakmicu protiv Voždovca i od ponedeljka kreće ta priprema za Soči, ali znamo da su bili na priprema sa nama, gledali smo, pratili smo, tako da su ozbiljna ekipa dosta, ali eto, vidjet ćemo kako će biti. Kaže, šef mnogo ne veruje u sportsku sreću, više veruje u sreću na žrebu, a kada je žreb u pitanju, odnosno kada se kaže Partizan, nekako jako smo bili nosioci, sve najteže ekipe izločimo. Pa možda nismo imali toliko sreće,
ajde kažem, ove sezone u žrebu, tako da, ali dobro, možda je tako i bolje. Eto, prošli smo prvo kolo protiv Nevske Strede koji nije bio lak protivnik, sad imamo Soči, tako da isto idemo ka tome da pobedimo, imamo dobru ekipu, odlično igramo, mislim da neće biti problema. Imali smo lepu podršku navijača, sjajna atmosfera je u Novom Sadu, ono što je važno, što se ističe jeste da vas zaista bodre tokom čitave utakmice, sutra se igra prvi put kada govorimo o našem stadionu u Superligi. Pa dobro, to je falilo svako, stvarno je falilo svima, pogotovo nama, gde dolazi veliki broj navijača, tako da, eto, sutra smo na našem stadionu prvi put i očekujem da će biti veliki broj naših navijača, da će biti odlična atmosfera i će nam dati podršku. Dolazi vjerovatno pola Smedereva. Pa vjerovatno, vidjet ćemo. Nisu se još javili, javit će se kasnije post treninga. Hvala ti puno i puno sreće. Hvala puno, vidimo.